Redovni gledalci emisije Moj ljubimac, evo, verovatno će prepoznati ambijent u kome se nalazimo. Naime, nalazimo se kod gospodina Dragana Miljkovića, možemo slobodno reći jedne od legendi odgajivaštva kanarinaca kod nas. Evo, ovde u Beogradu nalazimo se među zaista izuzetnim kanarincima u više boja. Oni, već sam rekao, redovni gledaoci sigurno se sećaju da smo kod gospodina Miljkovića bili otprilike pre jedno 2 godine i evo, sada smo ponovo s razlogom tu. Zaista, kanarinci u više boja, Dragan je zaista postigao vrhunski kvalitet. Evo, Dragane, za ove poslednje 2 godine od kako smo bili kod vas, mnogo toga se i izmenilo. Vi ste ovde zaista sredili jedno izuzetno ptičije carstvo. Pa jeste, promenilo se dosta ovih 2 godine, znači bilo je tu i velikih rezultata i međuvremeno sam bio i prvak države, što se desilo posle dužeg vremena da iz naše društva, znači iz Slovuja, Beograda, da su mi najjače društvo i da su najjači odgajivači, eto tako došli do toga da naš taj rad i trud dođe do izražaja, tako da bilo je mnogo i medalja i priznanja, i tako da ja mislim da smo baš dosta uradili po tom pitanju. Evo, ja sam već rekao, vi se praktično preko 40 godina bavite kanarincima. Sigurno da je tu potreban jedan zaista veliki rad da bi, evo, i sve ptice bile zdrave i da bi se dobile sve ove kombinacije ptica. Šta je ono što je trenutno aktuelno među odgajivačima kanarinaca? Trenutno najaktuelne su, znači, ptice stase boje, znači crveni kanarinci, mozaici, bakarasti, a da bi se došlo do toga, znači, stvarno treba najpre napraviti dobre uslove, znači imati dobro matično jato, znači malo znanja i mnogo volje i truda i rezultat je tu. Znači, sve zavisi kako čovjek to posmatra i kako radi. Znači, ja sam eto u prilike svake godine se tako izleže negde preko 350 kanarinaca, znači zavisi od prostora, tako da, ali dobra ishrana, znači dobri uslovi, dobro matično jato, znači rezultat je tu. Evo, pomenuli ste kanarince u više boja. Međutim, koji su to kanarinci? Koja je to boja kod njih koja se vama najviše dopada? Pa ja sam, moj neki kao pedigre jeste ptica crvene boje. Ja sam, to je inače moja neka lična karta što se tiče ptičarstva, tako da ja to godinama i jesam najuspešniji što se tiče crvenih ptica i to su ptice koje su uvek aktuelne i koje se najviše traže na tržištu i po meni su i najlepše ptice. Ima sada nova vrsta neka, kod nas bilo je vrlo malo mozaika, to sam ove godine i prošle godine uspio da napravim isto vrlo kvalitetnu jednu količinu tih ptica, tako da već ih ima po izložbama, donose nagrade, osvajaju medalje, tako da došli do tog nekog rezultata malo većeg. Koliko sada imate ptica? Pa trenutno je negde blizu 500 ptica, znači sa mladima. Znači, kažem, prosek je otprilike negde oko 300-350 ptica se izleže, nekad malo i više, sve zavisi od prostora. Znači, svaka ptica mora da ima svoje mesto, znači ne treba pretrepavati to, tako da ja sam i radio jedno 3-4 volijera više, da bi ptice imale sve uslove. Ja mislim da imaju uslove i to je dovoljan broj. Sa kojom bojom kanarinaca ste, evo, za ove poslednje 2 godine imali najviše uspeha? Da li je to bio mozaik ili crveni ili možda u nekoj drugoj boji? Pa ja sam sve što sam izlagao, sve je bilo. Prošle godine sam imao u klasi crvenih, sam bio apsolutni šampion, sa mozaicima sam bio apsolutni šampion, sa bakarcima sam bio šampion, tako da sve mutacije ptica koje sam ja izlagao bile su šampionske ptice. Evo, pomenuli smo društvo Slavuj. Da li imate podataka o tome koliko trenutno društvo ima članova i da li se podmlađuje? Pa društvo ima blizu 100 članova, znači neki su malo aktivni, malo, ali uglavnom imamo dosta i mladi koji se prijavljuju, zahvaljujući i vama i vašim emisijama i to.
znači kad ljudi vide, raspituju se. Inače, naše društvo postoji sljedeće godine, slavimo 30 godina postojanja društva, tako da bi opstalo to društvo, znači mora da se radi aktivno, tako da ja bih pomenuo neke ljude koji su jako zaslužni za ostanak društva. Spomenuo bi predsjednika društva Stupara Mileta, koji je jedan veliki entuzijasta, koji pokreće sve to. Onda bih pomenuo Acu, gospodina Acu Radovanovića, koji je isto doprinao, Nikola Tepavac, Vlada Takač i mnogi drugi, da ih ne nabrajam sve, koji su zaslužni za ovoliko dugo održavanje tog društva i da funkcioniše sve besprekorno, i tako da malo se družimo i sa decom, vršimo edukaciju dece po školama, tako da malo učimo i mlade da vole prirodu, ptice i tako, da smo aktivni u tom. Ako razmišljate o nekim vašim daljim planovima, šta je to što je možda neki prevashodni cilj? Pa čovjek uvijek treba tražiti nešto bolje. Premda mislim da sam neki vrhunac dostigao u ovome, ali ja još uvijek za neke stvari nisam zadovoljan, tako da mislim da bi trebalo još bolje da bude. S obzirom da posjedujem i kvalitet i to, a i veliku volju, i htenje i znanje, tako da mislim da će do godine biti još, i narednih godina još bolje biti. Mislim da ćemo malo animirati malo više mlađe takmičare. Evo već se dešava da moji već naslednici, neki kojima sam ja ptice dao, već me pobeđuju na izložbama. Znači to je dokaz da i oni rade već na tome, da znaju da rade i da imaju kvalitet, tako da mislim da će to biti dobro. U zadnje vrijeme bilo je i nekih problema od strane raznih nekih organizacija za zaštitu ptica, međutim izgleda da je to prebrođeno. Šta je to zapravo bilo? Pa ne znam, ja se preko 40 godina gajim isključivo gajenje kanarinaca. Tako imali smo neke probleme sa, šta ja znam, sa nekim tobože da mi to uništamo ptice, inače smo društvo za zaštitu i odgoj ptica. Znači samim tim nazivom da smo društvo za zaštitu i odgoj ptica, znači mi smo ti koji i gajimo i negujemo ptice, tako da vršimo edukacije dece da se ne ubijaju ptice, da se ne uništava to. Tako da imali smo problema sa nekom gospođom koja je to, šta ja znam, po nekom ključu sve i svako proziva, zove da su mi maltene u neku kao dileri droge, da trgujemo. Mi smo čisto odgajivači ptica, znači mi nemamo uopšte niti lovimo ptice, tako da stvarno je apsurd da se tako jedno društvo koje je registrovano, koje je poznato ne samo kod nas u Srbiji i Crnoj Gori, nego maltene na celom Balkanu, mislim jedno od najjačih društava, tako da stvarno se vrši neka hajka koja mislim nema stvarno nikakvog smisla s nama. Jer mi smo stvarno čisti odgajivači koji se bavimo isključivo odgajanjem kanarinaca, egzota, papagaja, tako da mi uopšte s divljim pticama ne radimo. Tako da kod nas ne može da bude član ko drži divlje ptice. Tako da je apsurd da su mi ti koji uništavamo ptice i to. Da, bilo je čak nekih priča da bi trebalo ove ptice pustiti, što znači u stvari njihovo čisto pogubljenje. Pa to je čista smrt. Ptica koja je izležena u kavezu, njen život se svodi, znači rađa se u kavezu, umire u kavezu. Tu pticu pustite na slobodu, ona bi istog trenutka uginula. Znači to su ptice koje nisu adaptirane na uslove kao divlje ptice, tako da mislim šteta je uništavati nešto što je urađeno, znači to je čisto odgoj, sopstveni odgoj ptica. Znači ta ptica ne može u prirodi da se snađe, tako da nemoguće tako neku pticu pustiti. Mi smo imali prilike u Kragujevcu da su došli i milicija da ispuste ptice. Možda mislite vi pustite slavuja u decembru mjesecu. Ptica selice koja zna se, znači istog trenutka izađe iz kaveza, ona je mrtva. U svakom slučaju, verovatno će eto i društvo Slavuj koje, već smo rekli, slavi 30 godina iduće godine, u stvari možda uspjeti da nekim ljudima objasni šta su zapravo ptice koje se odgajaju u volijerama i da se konačno razjasne neke stvari, da ste vi zapravo vrsni odgajivači i sjajni hobisti i ljudi koji vole ptice i prirodu. Pa ja se nadam da mi smo već pokrenuli neke akcije i tražili smo, s obzirom da sarađujemo sa međunarodnom organizacijom KOM i to, tako da postoje pravila igre, znači zna se šta može, šta ne može. Znači mi smo ti koji smo prvi koji treba da animiraju da ne smije da se love divlje ptice, tako da mi imali smo i neke
i držimo tako po izložbama, odlazimo do škola, držimo tamo predavanja, tako da s decom se družimo i ja mislim da ćemo uspjeti u tome da anuliramo to što se priča o nama, jer mi smo stvarno izuzetni odgajivači i to su sve ozbiljni ljudi koji to su i profesori i doktori, tamo posle nekom da padne na pamet da se nekim tako krivolovom bavi, jer mi smo čisti hobisti, znači to je naš život, to je naše uživanje. Evo, Dragane, u ime gledalaca emisije Moj ljubimac, ja vam želim da, evo, i nadalje zaista iz ovih vaših volijera izlaze ove prelepe ptičice, a gledalcima emisije Moj ljubimac poručujem da, eto, što češće obilaze te izložbe ptica i uopšte ptica i sitnih životinja i da možda i tamo steknu nekog svog prijatelja i nekog svog ljubimca koga će nastaviti da vole i paze, isto kao što to i vi radite. Pa ja bih htio da se zahvalim najpre televiziji Srbije, posebno vama kao uredniku koji to pomno prati sve ta zbivanja. Inače, mi i dalje održavamo veze, imamo strahovito velike prijatelji u Makedoniji, i u Crnoj Gori, i u Hrvatskoj, i u Sloveniji, tako da ja mislim da su ptice prijateljstva, tako da mi samo pravimo nova prijateljstva, nikako mi nismo prekidale veze uopšte, tako da mi imamo i danas na izložbama, imali smo u Somborecu na izložbi i izlagači iz Mađarske, iz Hrvatske i Slovenije, znači mi i dalje održavamo te prijateljske odnose s njima, tako da ja se nadam da će biti i u buduće tako. Hvala vam. Hvala i vama.